Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledaoci narode Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje, vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime Dejan Petar Zlatanović, s nama je predsednik Narodno-slobodarskog pokreta, dr. Miroslav Parović. Pomoz Bog, gospodine Parović. Bog ti pomogao, Dejan, i pozdrav za tebe i sve pratioce kanala Srbin Info. Evo, gospodine Paroviću, imamo svetsko čudo, ja mislim, nijedna vlada na svetu neće biti formirana, izglasana u stvari 1. maja. Evo, i to smo doživjeli pod Vučićem. 1. maja najverovatnije će biti izglasana nova vlada Srbije. Već su poznati kandidati za ministra za tu vladu. Vaš sugrađanin je premijer vlade. Vaš komentar. Pa dobro, sve je to deo tog, da kažem, Vučićevog političkog rijalitija. On je čovek koji, evo to možemo lako izračunati, u poslednjih nekoliko godina je gotovo 2 godine držao vladu u statusu tehničke. Setimo se 2020. godine, koliko je to trajalo, pa vanredno stanje sa tehničkom vladom, pa nakon toga još 3 meseca za formiranje, pa onda naredni izbori 2022. pa ono ponavljanje izbora, podugovlačenje sa formiranjem skupštine, pa onda krajnji rok za vladu. I evo sada smo imali više od 6 meseci tehničke vlade. Tako da je to njegov manir, jer kad imate tehničku vladu, onda niko nije odgovoran za brojne loše odluke koje vlada u tehničkom mandatu donosi. A opet ponavljam, u poslednje 4 godine više od 2 godine je bilo takvo stanje. Sa jedne strane. Sa druge strane, imali ste da se on iživljavao i da se iživljava i nad svojim kadrovima, jer ih je držao evo do praktično poslednjeg dana da nisu znali ko će šta da bude u vladi i da li će uopšte biti. Danas im je to saopšteno i danas su se prvi put mnogi suočili sa time da više, na primjer, neće biti ministri. Sa treće strane, on uživa da ponižava i Narodnu skupštinu, pa je onda zakazuje na državni praznik i kaže, pa dobro, kad ja mogu da radim, a on će reći ja kao najvredniji u zemlji, onda morate i vi. Tako da će on sutra da po šesti put započinje radove na izgradnji nacionalnog stadiona. Evo samo pogledajte koliko su puta Siniša Mali i on obilazili radove da bi sutra imali zvanični početak radova na nacionalnom stadionu. Sa jedne strane, sa druge strane, ćete imati posle tog događaja i 88. obraćanja Aleksandra Vučića od početka godine, koje će biti sutra, 1. maja, što znači da svaki dan nam se obraća bar po jednom, onda ćete imati ekspoze vlade i imat ćete izbor u Narodnoj skupštini. Pritom, ja bih dodao da je još jedno svetsko čudo da se formira vlada od 29 članova i da nijedan od tih 29 članova nije iz grupe tehničke struke. Dakle, nigde nemate vladu, na primer, da nema nijednog inženjera. Znači, mi imamo sada vladu sa nula inženjera i nula ljudi koji su ikad radili u bilo kom realnom sektoru. Pa tako imamo situaciju da će nam rudarstvo i energetiku ponovo voditi žena koja je ekonomista, koja je dugi niz godina pak radila kao novinar. Pa će nam onda poljoprivredu, koja nam je neka vrsta razvojne šanse, jedna od retkih grana koja funkcioniše, eto tako da nije sve u stranim rukama, to će nam voditi Martinović, koji je prekomandovan iz Ministarstva lokalne samouprave, koji je pritom pravnik, koji apsolutno ništa ne zna o poljoprivredi. Pa će nam Ministarstvo saobraćaja, infrastrukture i građevinarstva voditi pravnik Goran Vesić, koji nikad čak nije radio ni kao pravnik, nego uvek bio političar. I ne znam, evo, Ministarstvo telekomunikacija, jer priča se o razvoju, veštačkoj inteligenciji, IT sektoru, dakle, koji je kod nas razvijen, e, telekomunikacije će nam voditi diplomirani istoričar. Bivši direktor muzeja koji ono tvrdi da je broj ljudi ubijenih u Jasenovcu 90.000. E sad on će da vodi Ministarstvo telekomunikacija. I dakle u vladi koja treba da izvede projekat Skok u budućnost, a to je projektovano kao glavna politika vlade u narednom periodu, gde taj Skok u budućnost podrazumeva izgradnju infrastrukture,
gde podrazumeva, ne znam, razvoj veštačke inteligencije, gde podrazumeva one leteće automobile i sve ono o čemu se priča svaki dan da ćemo imati, gde podrazumeva, ne znam, ukidanje moratorijuma na nuklearnu energetiku, ono što ja vas gnjavim već toliko dugo, i potencijalno pokretanje projekta izgradnje nuklearne elektrane. Dakle, sve to će voditi vlada koja ima nula ljudi koji su ikad radili u realnom sektoru i nula ljudi koji formalno imaju obrazovanje i sfera tehnike. A zašto je opet to tako? Pa kada Vučić priča da će letećim automobilima prevoziti ljude od aerodroma do ovog ekspoa koji će biti u Surčinu, onda mora neko ko je potpuno van struke da mu to aminuje. Jer takvu ludoriju može da mu aminuje, na primjer, samo ministar saobraćaja koji je Goran Vesić. Jer, znate, kada ste na aerodromu i kada izađete sa aerodroma i ako vas čeka leteći taksi, tu nešto nije normalno, zato što na aerodromu postoje strogi uslovi sletanja i poletanja, jer to je međunarodni aerodrom. Ali Goran Vesić će vam reći, pa dobro, može, Bože moj, provozajte se za kamere i od aerodroma do Surčina, jer i onako to nama treba za ping. Znate, zato nema tehničkih lica, jer tehničko lice prosto ne bi smelo da da potvrdu za ono što se u ovoj državi radi i ne bi smelo, ako je iole odgovorno tehničko lice, ako je pogotovo ako je bilo u nekoj realnom poslu, ne bi smelo da stavi svoj potpis na nešto što je ta vrsta ludosti i budalaštine, jer, znate, neko ko je završio školu i ko ima radno iskustvo, njemu su mnoge stvari nelogične, međutim, ovim ljudima bez sekunde radnog staža, pa šta je njima? Njima je sve logično. Šta? Šta sad fali Milici Zavetnici, koja će eto biti ministar, iako je do pre koji dan napadala Vučića da je izdajnik, ili na ovoj Macuri, kako se zove, Tatjani, koja isto do pre nekoliko dana ili nekoliko meseci optuživala Vučića da je antievropski, šta je njima problem da glasaju na toj vladi za bilo koju odluku kad one žene, znači, ne znaju ništa. Mislim, nemaju iskustva ni u kakvim oblastima koji se tiče i koje će predvoditi u ministarstvu. Znate, to vam je, i zato Vučić bira takvi, i zato on nama pravi taj reality, i zato je to 1. maja, i zato je to tema koja će biti udrobljena zajedno sa temama ovih nesrećnih lokalnih izbora, gde vi sad već imate da se one fantomske liste, eto mi smo u subotu, ti si to Dejane, hvala ti, prenosio, i mi smo gospodin Škoroš i Nemanja Šarović i ja pričali o fantomskim listama na izborima. Pa evo, od tada do danas u Novom Sadu su predate, na primjer, ono smo mi pričali samo za Beograd, ali evo da vas izvestim o Novom Sadu, od 4 prihvaćene liste, 2 su lažne, manjinske liste, od kojih je jedna vlaška. Znači, mi u Novom Sadu imamo jednu vlašku listu, koja se zove pritom Istina. Izvinite. Istina. Pa ni Đorđe, izvinite, ni Đorđe Čvarko nije govorio dođušima vlasima, govorio o dođušima iz Bosne. Kako nemamo bosansku listu, imamo i onog bosanca i snajpera, imamo torbicu nekog, ali nemamo... Imamo vlašku listu i imamo lažnu rusku listu. To je već usvojeno. Dakle, obrasci za skupljanje potpisa su pušteni u subotu. Naprednjaci su skupljali potpise do subotu uveče. Evo, Vlasi i Rusi su u Novom Sadu uspeli da skupe potpise brzinom naprednjaka. Znate, sve ovo, dakle, ima za cilj da napravi jednu papazjaniju i da se i ovaj sastav vlade i ovi lokalni izbori na način na koji su raspisani da prikriju ono što se nama dešava i što je ključna stvar što Vučić želi tim realitima da skloni sa dnevnog reda, a to je prijem Kosova u Savet Evrope, to je unitarizacija Bosne i Hercegovine i to su još ovo prepuštanje preostalih prirodnih resursa kroz prepuštanje kompanija koje gazduju prirodnim resursima ove zemlje. Pa smo tako od izbora već prodali antenske sisteme u Telekomu i zato sada u Ministarstvo telekomunikacija dolazi istoričar da priča kako smo nekada imali antenske sisteme. Jer jedino tome možda služi istoričar u Ministarstvu telekomunikacija. A i na kraju krajeva, kada ste rasprodali ono što je strateški objekat od značaja za zemlju,
pa onda vam više možda ni ne treba tehničko lice, onda je bolje da imate istoričare i arhivatore koji će da pričaju da smo nekad nešto imali. Znate, to vam je cilj i cela igra i sa tim sastavom vlade i opet kažem i sa ovim izborima na način na koji su zakazani i tako i na koji se održavaju, je da se prikriju stvari i da narod ne bude do kraja svestan šta nam se dešava. A dešava nam se zaista užasna i pogubna stvar po opstanak i naroda i naroda i države. Dakle, nama sad treba da bude upregnuta sva pamet da bismo nekako uspeli, ne samo pamet u smislu obrazovanja, nego pamet u smislu iskustva i tako dalje, da bismo mogli da se izvučemo iz problema. Ne, naprotiv, ovde se upreže podobnost, ovde se upreže to ako si spreman da pogaziš svaki svoj princip životni, svaku svoju ranije datu reč, e ti si onda viđen za ministra ovoj zemlji ili viđen za narodnog poslanika. E to je nešto što hitno moramo promeniti ukoliko hoćemo da opstanemo kao nacija. Znate, moramo da utvrdimo kako je moguće da eto taj jedan Martinović, ajde njega da uzmem kao primer, koji je o Vučiću govorio da je najveći izdajnik, da je najveći izrod, da je sve najgore što je majka ikad rodila, pa onda posle toga rekao, pa eto izvinite, bio sam magarac što sam to govorio, eto, povlačim to što sam rekao, pa da onda kao nagradu prvo dobije da bude dugogodišnji poslanik, pa da onda bude ministar za lokalnu samoupravu, što možda ima nekog smisla s obzirom da je čovjek doktorirao pravo. Ali sada ga iz jednog ministarstva prebacujete u drugo ministarstvo, pritom to drugo ministarstvo je ministarstvo za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, što je jedna bitna stavka u ovoj zemlji. Znate, gde su ozbiljni problemi, ne zna se da li su veći problemi u vodoprivredi ili u poljoprivredi. Evo uzmite poljoprivredu ove godine, ljudi. Mraz je pobio voća već sada u iznosu preko 150 miliona evra. Mi već sada imamo štetu, još nije ni krenula sezona, samo u voćarstvu 150 miliona evra. Preseva se maksimalno repa koja je stradala takođe od mraza. Preseva se kukuruz, preseva se suncokret. Stradali od mraza, stradali od vetra i od suše. To su već sada hiljade i hiljade hektara koji se presevaju. Dakle, mi ćemo ove godine da imamo ozbiljan gubitak. A još godina nije ni krenula. I vi sada, umesto da imate neku vidru, nekoga ko može da stvori neku vrijednost, vi imate Martinovića koji će godinu dana narednik da se pita šta je kukuruza, šta je repa, šta je žito, šta je suncokret i tako dalje i tako dalje. Dakle, to nije normalno. To nije normalno. Kao što nije normalno, opet kažem da vam Ministarstvo građevine i infrastrukture, evo već u drugom mandatu vodi Goran Vesić, koji s tim nema nikakve veze, nikakvo iskustvo. Da po dubini u tim ministarstvima nemate stručne službe koje su opet sastavljene od ljudi koji znaju zašto treba da budu stručni. Vi opet i kao državne sekretare ponovo imate neke pravnike, menadžere i tako dalje i tako dalje. Nemate ni kao državne sekretare ljude koji su od struke. Znate, to je pogubno po jedno društvo. I ne bi se ja bunio da je ovo vlada neke naše neprijateljske zemlje. Ja bi se radovao o tome. Ali ovo je vlada koja treba da upravlja našim životima. Znate, koliko god da se mi sad cejirimo, smejemo i tako dalje, ali od odluka tih ljudi mnogo toga u ovoj zemlji će zavisiti. Odnosno, sve će u ovoj zemlji da zavisi od njihovih uloga i od njihovih odluka. A oni su takvi, evo kakve sam vam ja rekao i možete lako proveriti na kraju, da ne bude da verujete meni. Dakle, to se ne dešava. Evo, uzmite Crnu Goru, evo samo što da kažem. U Crnoj Gori, evo, oblast koja mene najviše interesuje, s obzirom da sam iz te struke, rudarstvo i energetiku vodi čovek koji je elektroinženjer, koji je posle toga doktorirao tehničke nauke i koji je redovni profesor na elektrotehnici u Podgorici. To je ministar energetike i rudarstva u Crnoj Gori. Takav čovek je, kao jedno od svojih prvih odluka, kada je došao u poziciju, doneo da se suspenduje jedan projekat rudnika Bersekovo, mislim da sam dobro izgovorio, koji je neka slična priča kao Rio Tinto u Srbiji. Čak su otišli korak dalje, tamo su po tim dokumentima i ispred je projekat u odnosu na ovo naše što imamo u dolini Jadra. Ovaj čovek, ministar Mujović, je stopirao to i najavio da će oni da raskinu ugovor o koncesiji.
Znate, to vam je kad dođe čovek od integriteta i od struke, koji može da sagleda stvar i iz tog ugla. Znate, kod nas dolaze, evo rekao sam vam, bivša novinarka. I treba da vodi da razume projekat Jadar, treba da razume solarne elektrane, treba da razume nuklearnu elektranu, treba da razume, ne razume ona to. Možda se i trudi, ali ne razume, ne može, za to vam treba ipak neko iskustvo koje evo ovaj crnogorski ministar ima. Znate, Crna Gora ima 600.000 stanovnika, mi imamo 6 miliona i jače, i mi bismo, valjda treba da budemo ozbiljnija zemlja u odnosu na njih. Ali nismo. Zašto nismo? Pa zato što nas vode diletanti. A zašto nas vode diletanti? Pa zato što mi na to pristajemo. Dakle, tu dolazimo do naše odgovornosti za sve ovo, koja je velika, koja je ključna. Gospodine Parović, za kraj me zanima kako komentarišete ove stare, nazovimo ministre ili likove, zajedno sa Markom Đurićem. Mislim prvo na Vulina da je vraćen u vladi uprkos velikim pritiscima, nazovimo Zapada, da bude sklonjen, a tu imamo Ivicu Dačića kao ministra opet unutrašnjih poslova, imamo Batu Gašića opet tu, i imamo, kažem, Marka Đurića, eto, kao zanimljivo ministarstvo spoljnih poslova. Njih trojica su na tri jako bitna, na čelu tri bitne ministarstva. Pa, prvo, za Vulina Zapad nije vršio nikakav ozbiljan pritisak. To je farsa koja se ovde pravi, jer, opet kažem, Vulin je deo jedne ekipe koja je sve samo ne prozapadna. Znate, Vulinov kum je Željko Mitrović, oni su najbliži mogućim poslovno i svakim drugim odnosima, tako da, verujte mi, nema to veze puno sa antizapadnim stavom. Dakle, već više to služi kao i Milica Zavetnica, ostalo to će služiti kao i Kebana, da se prikaže da kao postoji neki maligni ruski uticaj u vlasti. Dakle, to služi za, kao kost koja treba da se glođe. Sa jedne strane, sa druge strane, treba reći i da to što je Marko Đurić dobio da predvodi ministarstvo spoljnih poslova i da bude zamenik premijera, što znači da je dobio i ozbiljnu funkciju, samo govori o tome da će on vrlo brzo biti premijer. I da ta podrška koju on dobio iz Amerike pre svega znači da oni na njega najozbiljnije računaju i da će on biti sada glavni čovek tog interesa u vladi. Takođe, treba i to naglasiti da su dva ministra bila u velikom ratu sa Vučićem i da su uspeli da se izbore za svoje pozicije. Jedna je ministarka ova pravde, koja kad joj se drmala pozicija, onda je njen suprug koji je sudija suda vratio onu neku drogu u slučaju Jovanjica, koja je bila izuzeta iz dokaznog materijala, i cementirana je pozicija ministarke, dakle nije niko smenio. Kao i Gašić, čim se branio, oni su rekli, dobro, možda više ne možeš da budeš ministar policije, tu imaš previše informacija i svojih ljudi, nego ideš da budeš ministar vojni, a pre toga još iz ministarstva vojnih izdvojena, da kažem, ta mogućnost da imate neku službu preko koje možete da imate relevantne informacije. Tako da je još ono svojevremeno kad je sa ministra policije Stefanović prebačen na ministra vojnog, pa ga je trebalo na neki način mu smanjiti moć, ali se i Gašić tu negde zadržao. Treba reći i to, evo, možda će vam to biti zanimljiva informacija, prema nekim mojim informacijama, da će novi šef BIA da bude Orlić. Tako da, mislim da nas tu čeka vrlo, vrlo, vrlo jedna zanimljiva situacija kada osoba tih sklonosti i tih strasti koje ima i prema Vučiću, ali i prema ovim, da kažem, nekim kartaroškim i drugim igrama. Dakle, kada te kombinacije budu sele, ako je to moja informacija tačna, evo ja vam je sada prenosim. Samo trenutak, Orlić ima sklonost ka kocki. Pa tako se nešto priča, dakle, pa sad kad imate taj hazarderski, da kažem, mentalitet, onda se to postavlja pitanje, dakle, šta će nas čekati i u toj instituciji, dakle. Doduše znam i da neke rodbinske veze sa nekim bliskim ljudima iz opozicije ove koja se sebe naziva pravom, koje Orlić ima, tako da mislim da će uticaj BIA na opozicione tokove biti još mnogo veći nego što je bio do sada, tako da ova ludila koja sad gledamo unutar opozicije, mislim da će se samo
pojačati. Ako, kažem, su moje informacije da će Orlić preuzeti bio tačne, a mislim da su tačne. Tako da, da tako kažem, znate, psihofizičke karakteristike ljudi koji su preuzeli, pored ovih obrazovnih i iskustvenih koji su vrlo slabe, psihofizičke karakteristike ljudi koji preuzimaju važne funkcije u ovoj zemlji su takođe zabrinjavajuće. Ako Srbija preživi, a ja nešto računam da nekako hoćemo, ne lako, ali ćemo pretrajati, jedna od stvari koje mi moramo uvesti kao kada budemo bili nova vlast, a to je pre bilo kog imenovanja mora se proveriti i obrazovno, i iskustveno, i bezbednosno, ali i psihofizičko stanje onoga ko će dobiti funkciju. Ne mogu ljudi koji imaju bolesti zavisnosti ili bilo kog tipa, da su, da li je to uživanje kokaina, da li je to kockarska zavisnost, da li je to neka treća, potpuno nevažno, ne mogu da budu na funkcijama. Takođe, ljudi koji imaju psihička oboljenja, koja su za mnoge evidentna, ne mogu da budu na funkcijama. Znate, nije realno da, ne znam, pilot mora na svakih malo da ide da se pregleda, da li je bolestan, jer ne možete da mu date avion u ruke ukoliko nije zdrav. Ne znam, vozač autobusa mora, mislim, jednogodišnje da ide na preglede. Jedino da budete ministar ili predsjednik države, ne morate nikad idete na preglede. Znate, svi ti moraju da budu. Pa ne znam, u porno industriji porno glumci idu redovno na preglede. Samo naši ministri, poslanici i ostalo ne idu nikada. Dakle, to mi moramo da uvedemo kao obavezu. Na drugo, kao obaveza prilikom ulaska u vladu i u skupštinu, mora da se uvede i testiranje na narkotike. Da li su baš tad ušli sa narkoticima u krvi? Dakle, to sve moramo da uvedemo. Znate, sad ne karikiram, ja često karikiram stvari, ali ovo nije karikiranje. Ovo je nasušna potreba. Jer, verujte mi, ljudi sa teškim problemima, kažem vam, sa ozbiljnim bolestima zavisnosti koje se teško leče, zavisnost od kokaina, zavisnost od kocke, zavisnost od tih substanci i tih poroka, to je gotovo nelečiva i neizlečiva stvar. Može da se zaleči, ali nikada se izleči. Nama takvi ljudi preuzimaju i već imaju dugi niz godina unazad najozbiljnije funkcije u ovom društvu. Znate, ne može to da izađe na dobro. Čak i sa formalnim obrazovanjem da imaju ono što sam na početku kritikovao. Džabe vam i to, ukoliko imate ovo, mi smo svi u problemu. Zato moramo da uvedemo pravilo da ljudi koji su u javnoj sferi, i pogotovo koji preuzimaju javne funkcije, prvo moraju da budu sposobni da u 5 minuta ispričaju svoju životnu i radnu biografiju. Mnogi nemaju šta da pričaju tih 5 minuta, a na funkcijama su. I sa druge strane, javnost mora da zna za svakoga od nas koji se pojavljujemo, što u medijima, što kaže, pogotovo ovi ljudi koji imaju javne funkcije, u kakvom smo mi psihofizičkom stanju. Kada bismo sproveli trijažu, verujte mi da ogroman broj ljudi više ne bi imao priliku da bude u javnom prostoru. A upravo ludnica kod ove zemlje napravljena je preslikavanje psihičkog stanja onoga koji predvodi ovu zemlju, koji ima svu vlast, koji uzurpirao svu vlast. On je napravio Srbije ludnicu da bi mogao da bude vrhovni ludak u njoj. Jer samo tako može takav čovek da vlada, na način na koji vlada. Zato ljudi, ajde da kažem, sve ovo jesu, čini mi se, neophodne pripreme da u jednom momentu svi zajedno, nalik na ono kada smo svi zajedno grunuli 7. jula 2020. godine na Ivanjdan i u ovih 12 godina Vučićeve vlasti najbliže da padne je bio na Ivanjdan 2020. godine. Kada smo se samo organizovali i kada nam nisu mogli kordoni policije gotovo ništa, jedva su kordoni policije razbili te demonstracije. Ispostavlja se da kasnije demonstracije, ono što je bilo nakon Ribnikara, i dešavanja oko Mladenovca, da su kordoni opozicije koji su tada, odnosno kordoni lidera opozicije koji su tada čuvali demonstracije da slučajno ne postanu problem za Vučića, da su kordoni opozicije opasniji od kordona policije bili.
pogubniji su kordoni opozicionih lidera po demonstraciji u Srbiji nego kordoni policije. Tako da moramo i to rešiti i da tako kažem, onda ćemo, uveren sam, moći da brže nego što to iko veruje, završimo ipak sa jednim režimom koji je truo. Jer i ova kadrovska rešenja za vladu i generalno situacija pokazuju da je režim truo. Treba mu samo zadati od pravih ljudi udarci na pravim mestima i taj će se režim srušiti kao kula od karata. To je sada na nama, znate ljudi. I srećom pa će se održati ovi izbori 2. juna na način na koji će se održati, pa smo sad videli ko je kakav. A kada budemo videli rezultate 2. juna, vidjet ćemo i na sreću mnogi će se upokojiti, a neki koji treba da se rode će se grbo roditi, pa neće ni od toga biti ništa, pa ćemo onda moći da na jednoj mnogo čistijoj situaciji na opozicionoj ledini izgradimo jednu novu opozicionu realnost koja će biti fatalna po Aleksandra Vučića i to relativno brzo, opet ponavljam, brže nego što to iko očekuje. Jer to mora da bi iole ova zemlja mogla da funkcioniše na neki normalan i pristojan način. Gospodine Paroviću, hvala vam što ste još jedan put dali izjave za Srbinu. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbinu Info i Centra. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.